Počela je obuka za 5 CNC operatera i 5 bravara montera u kompaniji ŽLB u Pirotu, a u okviru projekta Znanjem do posla. Obuke se realizuju i u Nišu. U Nišu je počela obuka u kompaniji Harder Digital Sova, koja se bavi izradom optičkih vlakana. Tu imamo 8 kandidata koji se obučavaju za operatera u proizvodnji optičkih elemenata i uskoro bi trebala da počne jedna obuka u kompaniji koja se bavi programiranjem, zove se Moonstrike. Tu ćemo imati 2 kandidata koja će se obučavati za full stack junior developera. Što se samih obuka na radnom mestu tiče, završen je konkurs za kompanije koje mogu da dođu kod nas, ali svakako tu smo da ako su u potrazi za kompetentnom radnom snagom da pronađu nove radnike, stojimo im na raspolaganju da dođu kod nas i da naravno pokušamo zajedno da dođemo do tih radnika. U osnovnoj školi Sveti Sava u Pirotu karijerni savjetnici su danas razgovarali sa učenicima 8. razreda iduće nedelje. Karijerna savjetovanja se nastavljaju u školi u Jelašnici i medicinskoj školi u Prokuplju. Ove godine smo dobili ove VR naočare gde će se ljudi moći upoznati sa zanimanjem zavarivača kroz neko realno okruženje. Novi alat koji očekujemo krajem meseca jeste Identify Me, neka vrsta provere svoje ličnosti, šta ja to volim, šta ja to želim, koje su moje snage, tako da je to nešto novo što ćemo imati krajem oktobra. Dok sa druge strane i dalje koristimo naše testove za procenu kompetencija kao i procenu svojih sklonosti, a svakako i offline alate, odnosno kad dođu kod nas koristimo fotografije, zanimanja, određene testove kako bi što bolje učenici i oni koji su u potrazi za poslom upoznali sebe. Uspešnost projekta ogleda se i u broju kandidata koji su posle obuka na radnom mestu dobili posao u kompanijama. Na celom projektu imamo preko 30.000 ljudi koji je prošlo neki vid podrške, preko 1.600 ljudi je prošlo obuke na radnom mestu. Što se tiče Pirota, brojke su negde oko 4.500 ljudi je prošlo kroz bazu Job Info centra, zapošljivost je 70 i više procenata, nekih 77% u firmama gde su i završili obuke, a oko 160 ljudi je prošlo za ovih 8 godina obuke na radnom mestu. S tim da moramo da napomenemo da mi pratimo te ljude sistemski 6 meseci. Uskoro će karijerni savjetnici iz 10 gradova koji učestvuju u programu Znanjem do posla posjetiti Švajcarsku i upoznati se sa radom karijernih centara ASK i Gateway. Projekat Znanjem do posla u Pirotu realizuje se već 8 godina.